Sindikati koji su organizovali protest radnika preduzeća u restrukturiranju u centru Beograda dogovorili su sa premijerom Ivicom Dačićem odlaganje usvajanja zakona o radu, privatizaciji i stečaju do sporazuma kroz socijalni dijalog. Zbog tog dogovora Ministarstvo privrede optužuje premijera da nije podržao reforme, a sindikalce da iza njihovih protesta stoji politika. Posle protestne šetnje od trga Nikole Pašića do zgrade vlade Srbije, sindikalci su od premijera Ivice Dačića dobili potvrdu da se dva sporna zakona o stečaju i privatizaciji neće naći na dnevnom redu Skupštine pre nego što ih razmotri socijalno-ekonomski savet. Činjenice su, međutim, da sem ovoga, da se ova dva zakona koja su u parlamentu, u proceduri, neće staviti na dnevni red, dakle to je moguće, a da se zakon o radu vraća potpuno nazad. Vraća se na sto pregovarački, vlada će oformiti svoj deo radne grupe i počet ćemo da radimo, kako je on rekao, u najkraćem mogućem roku. Nekoliko hiljada radnika koji su protestovali zahtevalo je i smenu ministra privrede Saše Radulovića, koji traži da zakon o radu bude usvojen. Kada je u pitanju smena ministra, znači to nije u mogućnosti premijera samoga, vi znate kakva je procedura, on će izneti na prvoj sednici vlade naše zahteve koje smo izneli. To je pitanje sada i koalicije i partije koja je predlagala, prosto ostaje neki period da vidimo šta će se dešavati. Oglasilo se Ministarstvo privrede Srbije na čijem je čelu Saša Radulović. U njihovom saopštenju se između ostalog kaže da premijer Ivica Dačić nije podržavao reforme i da se nije bavio ekonomskim aktivnostima vlade. Ovo ministarstvo zahteva od vlade da do 1. februara zakaže vanrednu sednicu Skupštine na kojoj bi se raspravljalo o četiri ključna zakona i ocenjuje da su protesti sindikata politički instruisani radi zaustavljanja reformi.